Ja sam Marija Ilić, živim u mestu Prilužiju, opština Vučitran, imam 21 godinu. Rodom sam iz Zubinog potoka, selo Velji Breg. Udala sam se sa 15 godina. Sina sam dobila sa 14 i po, trebala sam da napunim 15, sa 15 sam ostala trudna sa Božidara. Porodila sam se sa Božidara 6. januara. Hobije, golube, držim, čuvam od malih nogu, znači od 8 godina, to čuvam i dan danas. Maksimalno imao sam ih do 60 goluba, sad imam oko 30 goluba. Udavio pacov, pojela mačka nešto i tako. Ostali su dosta, pa će da se obnovi mladi. Moj muž ima epilepsiju. Kao mali je pao sa drveta i to mu stala posledica toga, valjda. Radi građevinu, radi sve što ga pozovu. Ne odbija ni jedan posao. Radi ono što može, on i bolesan i... Sve držim od malih nogu i dan danas ih držim, čuvam i volim ih. Izlazim često u lov, puškom ne idemo. Samo čisto sa kerovima, šetam, prošetam malo duže vreme, vidimo zeca, lisicu, srndaća. Znači, ne volim kad drugi ljudi ubijaju divljač. I bavim se ribolovom, čisto idem zbog hobi. Znači, volim da pecam ribu i vraćam ribu. Kuću ima 50 godine. Moj otac je pravio kuću, posle je on umro, ja sam nasledio. 10 godine i više sam radio, sad kako je stanje, sad nema posao i za kući sam. Ćale što prima minimalac, to je 11.000. To je to. Socijalnu pomoć je isto što primamo od servira, socijal. To isto primamo i to je sve. Nemamo, treba ugalj, drva, da se jede, higijena, da se obuče, škola, nemaš para, nemaš otkud. Muž mi ne radi, ja ne radim, svekar mi ne radi. Plafon prokišnjava gore, ima vlaga i upatlo u sobu, videli ste. Patos je propao skroz, ima rupe, pauci izlaze, miši zimi, to možda se izboriš na tim. To je, ovaj patos ima, ja mislim, 80 godina nije menjan. Ispod je, ja mislim, pesak, nije betoniran. Pa moje deci bi prvo želela zdravlje, pa bi posle želela bolje u budućnosti da mi se sredi kuća, da imaju za nje. To bi želela najviše, da mi se sredi, imaju svoju sobu, da imaju jedan pristojan život. Da se oblače, da pojedu, da žive lepo, da im sređena kuća lepo. U školu da idu.
želeo bi da ostanu ovde i ja i deca i žena i ćale. Je ovo zima, Bože! Kako ste? Opa! Maki, ala imaš tisak! Kako ste? Evo, dobro vi? Tara, zlato, da te vidi. Oni njoj se spava. A sad ustala? A sad ustala, zanjiva si, zlato, jedno. Vidi, kakvi su ti oči lepe. Ajmo unutra. O, Bože, što je hladno. A gde mi je mali Boža? Evo, sakrio se. Sakrio se. A sam mi čekat ću tamo, nekaj ću tamo. Stvarno? Jo, da vidim ja nekog ovde. Čekaj da vidim ja. Ajde, uđi si ne. Čekaj da vidim. Gde si, Boža? Ajde. Znaš šta bi ja rekla sada? Kako bih ti ja nadmudrila da izađeš ispod stola? Ja bih rekla ovako. Imam dobru vest samo ako izađeš ispod stola. Eto, tako bi rekla. I onda bi ti morao da izađeš. A znaš koja je dobra vest? Radimo vam kuću! Pa da! Radimo vam kuću! Bravo, hvala. Od srca vam želim sve najlepše. I da vam lepa kuća podari mnogo lepši život. Hvala, imamo pogodanje. Eto, idemo. Koliko samo. Hvala. Čika, ne boj se, čestitam. Čestitam od srca. E, a sad veselje i da se dogovaramo kako da se pakujete. U kući porodice Ilić najveći problem bili su podovi napravljeni od blata i neravni u svim prostorijama. Iz tog razloga naši drugari iz firme Kopovi Obilić došli su na gradilište nekoliko dana pre naše ekipe majstora kako bi izlili betonske podove, iznivelisali ih i kako bismo ih ostavili par dana da se osuše i tako pripremili kuću za dalje radove. Da bi svi podovi bili u takozvanoj libeli, odnosno idealnoj ravni, potrebno je da se odredi vagres. Vagres u građevinarstvu služi da sve u građevinskom objektu bude idealno ravno. Pod, plafoni, visina prozora, vrata. Vagres se danas razvojem tehnologije određuje laserom. Ranije su majstori određivali vagres pomoću creva. Na osnovu vagres tačke određuje se visina svih otvora. I kad se stavi ta tačka, to je vagres tačke? Da. Je li tako isto se kaže? Da, vagres. I onda u odnosu na nju spuštate? Da, spuštamo od vagresa, odredimo recimo sada od ove tačke odredimo metar. I onda se spuštamo na metar i svuda idemo metar. Razumem. I onda to nam je... Cijela je kuća u vagresu. Ja će budeš profesor Zlatko Bruka da bude, izgubi smo majstora. Ne, ode u profesuru Zlatko bre, ode u profesuru, ode. Šta si teo da kažeš? Ko će ovo da plati? Ovo učenje. Verujem su mi profesori ovde. Ve, čekaj čovječe, ovo majke mi prvi put u životu. Pa hori da plati neko, Jugo, vadi par da plati se. Lopša, mašala, tamara, akcija. Za
Zahvaljujući dobro organizovanoj mreži više od 1200 partnera i distributera, kompanija Beckman svoj široki asortiman proizvoda plasira krajnjim korisnicima na više od 10 tržišta Evropske unije i regiona. Zato i nije bilo teško organizovati da potreban građevinski materijal dođe do sela Prilužje na opštini Vučitrn. Asortiman Beckman proizvoda u ovoj epizodi bazira se pre svega na suzbijanju vlage u kući porodice Ilić. Zatim, nivelisanju betonske košuljice i ugradnje fasadnog termoizolacionog sistema koji će obezbediti Ilićima adekvatnu zaštitu od vlage i hladnoće. Čula sam, Mima je rekao predsjednik opštine da će da nam pomogne i za ovo, je li tako? Da. E, to ćemo da betoniramo malo, je li? Pa, gledaj, šta ćemo da uradimo? Pa trebalo bi da se prebetonira, nego mene samo plaši vreme. Da. Ako, ne daj Bože, bude mnogo kiše, ništa ne možemo da uradimo, ali ćemo u svakom slučaju imati materijal, pa možda i sam da izbetonira, ako mi ne stignemo zbog vremena. Potrudit ćemo se sutra da to betoniramo. Ok. Može. Šta si planirao? Pretpostavljam trem koji ti toliko voliš. Ali ga ne zatvaramo ovog puta, znači ostavljamo da bude terasa. Kuća je prilično prostrana. Jeste. Tako da nemamo preterano izmene u samom rasporedu prostorija, ali ni spolja. Nova fasada, nova stolarija. Dobro. I taj trem gledamo da ipak ostane ovako malo kvalitetniji. Znači, trem ostaje takav kakav jeste, zatvoramo ga. Ceo ovaj deo, levi deo kuće, nećemo imati nikakve pregrade niti rušenja. Ovo je dečija soba. Dobro. Prostrana velika, pogled na dvorište. Odlično. I u ovoj sobi će ovo biti... Ovo je nešto manja soba. Uh-huh. I ovde sam mislio da bude bračni krevet. Da kažemo, mama, jedna spavaća soba. Dobro. Koja je dobre veličine, blizu je kupatilo, blizu su deca, tako da to je dobro. To. Dobro. U kakvom je stanju kupatilo? Kupatilo je bilo onako, u solidnom stanju, da kažem, sem što su imali nesreću sa vodom, loše urađena voda, pa je moralo da se radi nova instalacija. Je li ovo kondens? Tačno se vidi, vidiš, do pola plafona je baš crnolomno sve manje. Znači, što je bliže kraju, više gljivica ima i više kondens se stvara. Tako da, u uglovima isto, u ivicama, znači... Kupatilo, topla voda, isparenja, znači, pranje... Razumem, a nema fasade nema i... Nema fasade. Loša solarija. Ovde sam ja predvideo neku, da kažemo, najveću izmenu. Dobro. Oni su ovde koristili, ovde bila kuhinja, i loše postavljena i loše veličine. Tako da izmeštamo kuhinju odavde i ovo nam je samo dnevni boravak sa trpezarijom. Za svaku kuću je dobra stolarija od ključne važnosti jer od nje zavisi dobra toplotna i zvučna izolacija. Ilići su u svom domu najveću muku imali sa podovima i sa vlagom. Te probleme smo rešili izlivanjem novih podova koje ćemo prekriti kvalitetnim laminatom, a problem vlage rešavamo postavljanjem fasade sa spoljne strane kuće. Da bi sve to imalo smisla, tu je nova kvalitetna stolarija koja nam dolazi iz Kragujevca, sedišta fabrike Sunce Marinković. Sa novim prozorima, unutrašnjim i spoljašnjim vratima, kod Ilića više neće biti zima. Stolariju nam postavljaju dobro uvežbani monteri koji nam dolaze iz Kragujevca i koji nam pomažu prvi dan radova na svakom gradilištu. Hvala vam najlepše što ste sa nama, pomažemo vaše meštane, ali prosto nekako ova akcija je uvek lepša kada mi znamo da nismo sami. Hvala vama što ste došli na Kosovo i Metohiji da pomognete ovom narodu koji jako teško živi. Vi ste sami videli, dolazeći ovde, koliko taj narod baš teško živi, da ima ljudi koji možda i nisu dobili ono što su trebali, ali ja lično pratim vašu emisiju i hoću da kažem da vam se puno zahvaljujem što ste izabrali baš ovog Ilića koji je u teškoj situaciji, ne rade nigde, ni on i supruga žive od socijale, a kuća je bila u teškoj situaciji da deca stvarno su mogla samo da se razbole. I na ovaj način spašavate ovu decu. Thank you.
Hoćemo da opšijemo i dimnjak? Da, da, obavezno, jer on tu je imao najveći prodor vode što se tiče krova. On krov mu je dobar, ali nažalost lim oko samog dimnjaka je zastareo, što bi rekao stareo. Koji čovek ima svoj radni vek, tako da i lim ima svoj radni vek. Ništa, družimo se sutra, završimo oluke, momci rade već fasadu, danas će da krenu. I nemamo da mislimo posle da nam nešto ne dođe. Ne, naravno, odlično. Ođe, ali si i ovde će da bude gratis. Hvala. Prošle put nam je dao gratis. To što mogu, da mogu više. Hvala. Trgovac čovek, hvala lepo, hvala vam mnogo. Ilići su imali dobro postavljenu kuću, prostranu, sa velikim sobama i velikim kupatilom. Osim sitnih izmena, Aleksandar nije menjao sam izgled kupatila, uticao je na funkcionalnost tako što ćemo nove sanitarije bolje da rasporedimo. Sami Ilići su se potrudili da kad su došli do prvog novca srede svoj mokri čvor. Mi ćemo njihovo kupatilo da osvežimo novom keramikom koju je Aleksandar pažljivo odabrao u salonu našeg partnera Minotija i opremit ćemo ga modernim sanitarijama i tuš kabinu. Naši majstori su verzirani kada je postavljanje sanitarije u pitanju, pošto sortiman Minotija posle 5 godina uzajamne saradnje odlično poznaju. Da mi pokažeš sve. Da, ovo je. Tvoje. Mnogo su dobri, čak da. Su videli Milicu, mada i Milica da. Bi trebala da, da ona bi trebala bude da bude malo. Kao lovački pas. Da. Ali dobro, nije. Da. Znamo da... Gde ste lutkice, vrele? Pazi, malo je, on je... Sem da ih mazi. Ovog malo neće on... A ove smeš, druge. Stvarno? Viš kako bi se zaznio. Baš je, ali ove smeš. Tu smeš, slobodno. Slobodno. Lutko jedna lepa, lutko jedna lepa. Koliko ih imaš, bre? Dva, četiri, pet, šest. Da. On je malo ljutije. On? Da. Pa dobro, sad je ljuti zato što nas ima mnogo da, na kući. Da, ima i nepoznati smo i tako. Dođi, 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 dođi. Šta su lepi. Čekaj, gde loviš? Idemo gore u šumu. Znači, gore u Čičevici, idemo u Mijalić, taj deo izlazimo, lovimo tu. A kaži ti meni, je li ima puno lovaca ovde? Ima ovde lovaca, ima ovde dosta lovaca. Aha. U selu i tako da idemo gore. Koliko idem često ja, ideš u lovu? Znači, idem svaki treći, četvrti dan obavezno s njima. Aha. Obavezno. I da se istrčavaju da, i da... Da, i da prošetamo čisto isto i da love. Razumem. I to, pošto ideš 3-4 puta nedeljno, koliko puta se vratiš sa ulovom, pa, sa plenom? Šta znam, 2-3 puta tako. Da. Mesečno? Da. Recimo? Da. Pa lepo. Opštinu Vučitrn je do 1999. godine naseljavalo oko 10.000 Srba. Nakon ratnih dešavanja i samog grada proterano je celokupno srpsko i većina nealbanskog stanovništva. U samom gradu Vučitrnu trenutno živi sa svojom suprugom samo starešina crkve Sveti Ilija. U mestima Prilužje, Grace, Gojbulja i Banjska živi oko 3000 Srba i nealbanaca. Glavni centar svih dešavanja u opštini Vučitrn upravo je selo Prilužje gde žive naši Ilići, a koje broji oko 2000 stanovnika i predstavlja najveće srpsko selo na Kosovu i Metohiji. I posle kažem, ne znam, Tamara da radi. E, moj ti, slušaj, samo da ti kažem jednu stvar. Ja ne radim zato što neću više da vam se mešam u posao. Ovo je već povuklo, hvala Bogu. I od sutra... Nov dan, nova sreća, idemo na fasadicu. Nama u principu treba dva dana rada da bi spustili fasadu. Dva dana komplet. Joco, molim. Hoću ja da pravim trotoar oko kuće, jesi? Da. I šta radim? Prvo iskopamo koliko? Jedno 20 cm? Pa 7 cm, ajde. Aha. 7 cm da bude debljina da bude dubok. Betona, da. Dobro. Da. Uzemo armaturu, žicu, postavimo. Dobro. Da bi vezala beton. Tačno. I onda? I onda bacimo malo pesak dole da napravimo drenažu, da ne bude direktno na zemlju, tako nego je. Da bude malo na pesku. Na pesku, dobro. Posle toga uzemo daske i šalujemo. Šalujemo, normalno, dobro. Normalno mora da bude ista širina. Kako ti hvataš libelu? Laser, prvi stavim, sve izvučem i onda libelom naviše. Aha,
Znači, od prvog reda, Palibela, da. Drugi red, da, da bi znao prosto i odnos, jer ne ide u svakom redu, pretpostavljam, ista količina lepka. Ne, negde ne, je kriv ne, zid, ne, pa onda moraš da to regulišiš. Zato i lasteš. Određujem i koliko debljine lepka treba da stavim. I onda su zidovi ulibeli, što se kaže. Ajde sada lepo da mi ti onako pričaš lepo sve. Ovde? Sad spuštamo plafon, šrafimo table i idemo odmah na lepljenje zidova. U sobi su već završili lepljenje Roki i Bobi. Priprema za krećenje. Ovo je, kako se ovo zove? Beš? Držaš za gips. Spustiš tablo ovako. I zakačiš. I on stoji tu, drži tablo. I ti šrafiš. I ti lepo šrafiš, da nema, jes, tačno. Bobi navlači sad jednu ruku filera. Dobro. Ova soba onako pod kontrolom, ova će tek da se radi, to jest ovaj hodnik. Hodnik se uvijek na kraju radi, na kraju se ostaje. A što? Pa tako prolazimo svi tu, znaš, smetom jedno drugima. I ovo nam je više manje gotovo. Gotovo da je ovo Ivan već kuca, ajsni i bandažira. Evo, kupatilo, to sam videla sa Vančom tu i da ne ulazim. Ovde. Razvukli su struju. Uradili su sve i evo, da izlepe sa tabli, oni će da krenu na bandažiranje. Kako si rekao da se ovo zove? Božur crevo. Božur crevo. Aha. Služi za polaganje kablova kroz njega. Znači, ubaciš ga u zid pre malterisanja, ostaviš, nema kabla kroz sebe. Sutra kad ti treba, žicom izvučeš gore kabel i to je to. Znači. A mi ćemo tu da imamo kablovsku internet i televiziju. Bili ste posle rata prvi predsednik opštine, demokratski izabran, što je velika stvar. Pa ste bili odbornik i u Vučitrnu, je li tako? Jeste. Prvi srpski odbornik u... Prvi srpski odbornik posle rata. Da. Sada imate ozbiljno gazdinstvo. Je li teško živeti od svog rada? Pa da vam kažem, nije teško. Ja mislim da smo na Kosovu najteže i prošli. Ovo sa poljoprivredom, pokojni otac se bavio svoje vremeno, onda... Došlo je vreme na mene da ja nastavim. A inače, da bi nešto ovako radio, treba čovjek da voli. Bez ljubavi prema radu i prema životinjama ne može ni ovo da se radi. Što više farmera, što više ljudi koji se bave poljoprivredom, mi možemo i zadrugu da napravimo, da što više članova okupimo i da napravimo nešto, neku ozbiljnu priču, da kažem. Tako je. Mi sad trenutno radimo proizvodnju prasadi, a planiramo i da idemo u tov. Tako da može da se živi, ali ne može da se uživa. Imate i koke? Pa da, to je malo onako usputno da kažem. Imali smo problema i poplave 2016. 18. Kompletno domaćinstvo smo morali da odselimo odatle. Imamo dosta problema tih, ali ajde. Koliko ima lošeg, ima više lepog. E pa to je najvažnije. Da. Danas su nam tema kuhinje. Šta ima to novo kod vas? Mi smo naše kupce obradovali početkom godine novim kuhinjama, zapravo novom kolekcijom kuhinja koji ima 4 sisteme elemenata kuhinje koji broje jako veliki broj elemenata koji se mogu kombinovati kako međusobno u okviru jednog sistema elemenata, tako i međusobno. Da, upravo je suština u tom idealnom kombinovanju. Kombinujemo viseće elemente koji mogu biti zatvoreni, zastakljeni i poluzastakljeni, donji elemente koji su napređeni soft close mehanizmima. Tu su i segmenti za ugradne elemente i ono što je takođe jako važno da pomenemo i prateći elementi poput sudopera, slavina, sve to možete pogledati u našim salonima ili kompletnu ponudu na sajtu Forma Ideala. Dugogodišnja prodaja i proizvodnja kuhinskih elemenata i kuhinja zapravo nas je i dovela do toga da napravimo kolekcije kuhinja i da izađemo u susret našim kupcima da zapravo naprave svoju idealnu kombinaciju, a za to su tu i naše kolege iz salona Forma Ideale koji su uvek spremni da im pomognu pravljenju idealne kombinacije. Ja
heroj. Živote mi. Sad da se ne ljute ovi moji unutra, ali unutra je unutra, napolju je napolju. Samo da ne pada ništa. Kako smo rekli, ovako neka bude, jeste ladno, ali dobro. Znači još ova strana i ova strana. Kad bi mogli to danas, ali... Koja? Realno, ovaj ovdje. Danas. Bio, kad bi gotovo sve danas? Pa samo sve može bude gotovo danas. Danas gotovo sve i danas. Samo vred. Ovako bude radno. Biće dobro danas. Dokle ste radili ti i Josipić? Da, polo devet, gore. Bre, pa kako ste videli? Sjelica, bilo je tu Sjelica i ja i oca. Još jedan drugar mi isto došao, Mičko. I odradili mi to lepo. Ovo je fantastično, sve ovo ovde. Da. Vidim da se neka mačka već potpisala, što bismo mi rekli. I potpisala se i tamo, u Ćošku, ona. Prošetila malo sinoć. Da. Ovo je još bolje. Sale. Ja. Hvala, komšije. Ja ne znam šta je s nama. Pa, trenutno smo na dijeti. Zato ti kažem. Šta se dešava, mi u programu, evo, ja kada ne snimam, stvarno mogu da vodim računa, ali ja ne znam šta se meni desi. Ovde, kada krenemo da snimamo na terenu životinu, ti kažem, evo se smeša, meni kao da zaludi neko. Ja sam stalno gladna, mogu da jedem, znači svaki put kažem uveče. To je vazduh, to je zbog vazduha, ja mislim. Vazdušna banja, ruža vetrova. Ja kažem sebi, pošto se toliko najedemo preko dana, ručamo i kažem sigurno neću da večeram. I onda sve vas vidim kako jedete i oni tako slatko jedu da ja moram da jedem i onda ne mogu da zaspim. I evo, opet ova ista priča. Znači, nisam gladna i moram da jedem. A gladan sam. Kao da sad uzmemo dobilo to. Pa, dobit ću kada mi je već bilo u ruci, ajde vi se gledamo i toplo je. Ma ne, pa kao. Pa kao. Pa nemoj. Pa kao. Ova crkva je specifična kao što ste sami vidjeli kada ste ulazili u hram, zbog stepeništa par, dva stepeništa kojim silazite u ovaj hram. To je tako jer je Mahmud Bek dugo izbjegavao da dozvoli Srbima crkvu. Tada su turske vlasti imale pravilo da crkva može se graditi samo tamo gdje nema nijednog njihovog pripadnika islama, muslimana. Kako će Srbi vučitrnski da se sete da sagrade sebi hram? Naime, na imanju jednog Srba koji je poklonio svoju kuću i baštu, oni su tajno noću zakopali krstove, kadionice, čirake stare i tako. I onda su godinama obrađivali kao tu baštu, orali, dok u međuvremenu su skupljali novac za budući hram između sebe. Kad su se stvorili uslovi, onda su oni kao slučajno izorali te relikvije i na konto toga je Mahmud Beg dozvolio da se ovaj hram zida. Ali da bi što više otežao zidanje, on je postavio još mnogo dodatnih uslova Srbima, među kojima da ne sme hram da bude veći ni od jedne kuće u okolini, e to je pravi razlog. Onda su oni razmišljali i setili se da hram preko 2,5 metra ukopaju u zemlju. Zato je ovo ovako specifično. Onda im je tražio da hram dok se zida, istovremeno se zida i džamija u gradu. I to da Srbi i pripadnici islama u gradu učestvuju u zidanju i jednog i drugog objekta. Pod pretnjom da onaj ko se ne odazove radit će tri puta više na kuluk. Srbi su se tada dogovorili sa komšijama svojim pripadnicima islama da namjerno se ne odazivaju na kuluk,
tako da su dobili od Mahmudbega da radi tri puta više, radilo se dan i noć i sagradilo se ovaj prelepi naš hram, naša svetinja, koja je mnogo puta paljena, ali opet vaskrsavala kao Feniks iz pepela. Zadnji put, 17. marta 2004. kada je sve što je bilo u hramu drveno izgorelo. Međutim, imali smo sreću da sveštenik koji je do 99. godine živeo tu, došao je nešto ranije pre i kompletan oltar koji je iz tog vremena skinuo i odneo najprije za manastir Studenicu, onda se iz manastira Studenice vratio oltar u manastir Banjsku i pre nekoliko godina sa crkvenim odborom ove crkvene parohije, zahvaljujući dobroj volji ljudi koji su nam pomagali, stolara i tako dalje, uspeli smo da vratimo ikone tamo gdje im je mesto. Od tada, od kad su ikone vraćene ovde, a i mnogo pre kad su bile opične ikone na ekseru, trudimo se da neprestano kandila gore u ovom hramu. Jer zaista se velika blagodat osjeća svaki put kad upalimo kandil. Da li je ovo grad Brankovića ili Vojnovića? Pa, sa sigurnošću možemo reći da je ovo grad Brankovića, jer se kao grad Vučitrn i naziv samog grada potiče od reči Lčitrn, što znači stanište Vukova. Takođe možemo reći da je ovo grad porodice Branković i da se prvi put pominje krajem 14. veka i početkom 15. veka. Svoj uspon je doživo za vreme Vuka Brankovića i njegovog sina Đurđa Brankovića, koji je podigao ovaj dvor ovde. Međutim, od tog dvora ostala je samo ova kula ovde, koja pripada najlepšim kulama u Srbiji i naziva se Donžon kula. Ovde su potpisivani i određeni ugovori sa porodicom Branković i sa Dubrovčanima. Sam grad Vučitrn je povezivo i trasu puta od Dubrovnika do Skoplja, zbog čega je i sam most podignut. Most je podignut takođe isto s krajem 14. i početkom 15. veka i takođe se vezuje za porodicu Branković, ali i on se naziva kao i ova kula most Vojinovića. Most ima 9 luka ili polusvoda. Kako se reka Sitnica pomerala prema zapadu, tako je i dograđivan i određeni broj lukova. Reka Sitnica se u 18. veku povukla za 800 metara, tako da je sada most ostao na suvom. Najvažnije je jugo da je suva fasada. Jeste, to je najbitnije. Ja sam se celu noć pitao da li ćemo da je nađemo ujutru na zidu. Zaštitili su i momci dobro sa najlonom, tako da je sve super. Da je osušena i ja sam znala da će danas da bude dobro vreme koje će da dozvoli da se to osuši, hvala Bogu. Dobro, unutra momci, nema šta sad da pričamo ispred, krečenje. Krečenje svuda je više manje završena jedna ruka. Završeno. Momci postavljaju podove. Da. Dobro, ovde se nameštaju sanitarije. Da. A ubre, što će da bude lepo kupatilo. Kupatilo je ogromno, veliko, prostrano, belo. Znači, baš je dobilo i na prostoru i na izgledu. I na funkcionalnosti jeste da. Sa ovim svim. Dobro, odlično. Jel si zadovoljan? Super, iskreno rečeno. Ćemo da palimo ove... Sad, znaš šta je najžalost. Ja to svima pričam. Plin je u stvari veliki stvarač kondenza i vlagi. Aha. Mi izbegavamo kad okričimo, kad završimo, kad ima mnogo kondenzacije u prostoru da ga palimo, jer ako njega upalimo još više će kondenz da se digne, u stvari možda Aha. bude više šteta nego korisno. Njega koristimo kad radimo bandažiranje i te stvari da nam taj filer, neka fil povuče u stvari, da se osuši. Znači ipak prirodna ventilacija je najbolja za sušenje posle krečenja. Iako opština Vučitrn sada ima samo 4 sela koje nastanjuje srpsko stanovništvo, naši sigurni partneri na drumu Autokuća Kompresor sigurno su nas vozili po teritoriji cele opštine. Svaki dan boravimo po nekoliko sati u automobilima, pa nam je vrlo važno da nam vožnja bude udobna i laka.
Moj omiljeni kolač ovde na Kosovu je tatlija. Probala sam treći dan i od tad ne mogu da prestanem, pravo da vam kažem, gde god da sam, ja poručujem tatliju. Tipičan kosovski kolač, koliko sam čula, mene lično podseća na urmašice. Vidim da su slični i sastojci kao za urmašice, ali vi ćete da nam kažete tačno kako pravite. Dobro, znači ja po ovom receptu stavljam dve šolje ulja. Dobro. Koje brašno koristite? Obično. Tip 500? Da, da, tip 500. Sad se to greje? Da, to se greje do određenog temperature, da se ogreje zeti. Ne mnogo da ono pregori, dobro, nego da bude onako malo više vruće. Dobro, stavljate ulje na tepsiju. Kažite vi meni, ženske moje, kako je vama ovde u Prilužju? Pa dobro. Lepo. Da se navikne lepo. Mi smo živjeli 5 godina u Srbiji, posle rata, i nismo mogli da se snađemo i onda smo se vratili ponovo na Kosovo i krenuli život iznova i hvala Bogu, snašli smo se i lepo. Snašli ste se divno. Da. Oni su nam bili domaćini kada smo radili Babin most, ovde smo ručali. Zahvaljujem se ovom prilikom, znači što ste bili 2 nedelje naši gosti. Ja se vama zahvaljujem ovom prilikom zato što smo mi u vašoj kuhinji uživali, Danijela. Drago. Izvrsna ste domaćica. Da. Kako si ti bila ovih dana? Pa dobro. Ti si kod mame u Zubinom Potoku? Ne, ja sam kod muževog zeta i sestre. Aha. Gore u selu Dren. Dobro. Tu sedimo pod... Dobro je tamo, a mi smo u neizvestnosti. U neizvestnosti, jel pitaš muža, pošto je on svaki dan sa nama pitam, i puno nam pomaže, ali neće ništa da kaže. E, odlično, to mi je drago da čuje. Sad je pitala i Sašu, nije teo da kaže, ali neće da kaže. Vašeg muža. E, ovo se zagrejalo, dobro? Znači dodajemo šećer i čekamo da požuti onako... Aha, to nam daje boju kolaču. A koliko ide šećera? Jedna ona čašica. Jedna šoljica to jedna dođe šoljica. Ili ova jedna čašica? Ove. Dobro. Da. E, onda kada to sve lepo vi tako umesite, stavljate u tepsiju koju ste nauljili malo, je li tako? Sečete na romboide. Na romboide i svako se ono od romboida probuši viljuškom. Da se, probuši se viljuškom. Da. Dobro. I onda se peče. Da. Otprilike... Od 40 do 60 minuta. Dobro. I kada se ispeče kolač, aha, mora da se prelije čuvenim šerbetom. Šerbetom, ali znači kolač bude hladan. Mm-hmm. Mora da se ohladi. Da. A ovaj šerbet bude vruć. Ono što je vrlo važno jeste da je kolač posan, pošto smo da shvatili da naša maki ima posnu slavu, pa smo rekli da to može upravo i za slavu da pravi. Kao da sam u raju. Kao da sam u raju. Zdravko, Prilužje je toliko živopisno i lepo selo, toliko toga učimo ovde, između ostalog, postoji i kulturno-umetničko društvo koje se zove Abrašević. Pa nam kažite od kad postojite i koje sve koreografije igrate? Po nekim izvorima društvo je nastalo još pre Drugog svjetskog rata. Međutim, zvanični dokumenat da je društvo registrano 1954. godine. Uh-huh. Danas brojimo oko 80 članova koje radimo u 3 grupe. Prvi ansambl, drugi i treći. Prvi ansambl je stariji. Izvođački, da tako kažemo. Da. Drugi su deca od 5. do 8. razreda i treći ansambl je najmlađi od 1. do 5. razreda. Ovde imamo priliku da vidimo koju nošnju. Ovo je nošnja centralnog kosmeta. Nošnja se sastoji iz duge bele haljine vezene, mm-hmm, ženska. Ovo se zove bojče, kao mala keceljica je. Da. Bojče. Pojas, da, bojče. Pojas vezeni kosovski prsluk i ovo na glavi što nose Neda, to je, zove se oglavlje. Oglavlje. Kod muškarca je malo prostije, pantalone takozvane čakšire od čvoje, mm-hmm,
unene čarape, vrcane opanke, vrcani tako i zovu. Ovo je dolamica, pojas i kapa sa našeg prostora odavde. Evo ovako, Tamara, pošto ti radiš sve od srca i pomažeš ljudima kojima stvarno treba pomoć, kao znak zahvalnosti Kondir Kosovke devojke za našu Tamaricu od Kuda Brašić. Hvala vam najlepše. Hvala i vam. Baš je lep. Kada smo uradili dobru betonsku košuljicu, možemo da pristupimo postavljanju laminata. Svaki osmeh porodice koji sređujemo kuću je neprocenjiva nagrada i vetar u leđe da nastavimo ovim putem. Da bismo u dom Ilića uneli toplinu i dodatnu sigurnost, došli smo kod naših prijatelja u galeriju Podova da pogledamo parket i laminat. Svake nedelje naš Aleksandar je na slatkim mukama kada dođe na red izbor podova, a za porodicu Ilić odlučio se za kvalitetan laminat koji je iskombinovao sa modernim tepisima, zahvaljujući kojima će okupljanje i druženje ukućena od sada biti pravo uživanje. Kad se tebi javila strast, pecaroška? No, od 8 godine. Od 8 godine? Da, od kad si bio dečak? Dečak kad sam bio, znači ja sam pecao i to sam imao drveni štap. Drugar mi napravio i pecao sam sa drveni štap. Šta ne sme da se kaže ribolovcu nikad kad kreće na pecanje? Kad god ga vidiš, a štapove i pitaš ga gde ćeš, to ne sme. Jel se onda radije vratiš kući zato što te izbaksuzirao? Izbaksuzirao te i nazad. Nema riba, ništa, džabe odeš i ništa, jasno. Vraćaš se. Jel treba da budemo tihi? Da, obavezno. Ja kad moraš pecam, da strogo sam tih. Znači, u toku pecanja. Mora da bude tiho. Znači, jer riba peca voli da je tišina. Tišina. Izborom nameštaja Aleksandar je sa timom iz Forme Ideale u ovoj epizodi bukvalno potpuno promenio izgled kuće. S obzirom da raspored prostorija nismo menjali jer su dimenzije soba bile idealne, kada smo rešili građevinske probleme Ilića, postavili nove podove, uradili fasadu, mogli smo da dekorišemo ulaz i da izborom boja i dizajna kao i funkcionalnosti nameštaja potpuno od jednog starog seoskog domaćinstva napravimo moderan dom koji će, nadamo se, oduševiti sve članove porodice pa i stidljivog Božidara. Za Taru i mama Mariju se ne brinemo. Šta radite? Završavate fasadu, vreme nas služi koliko može. Unutra je gotovo, imamo još krećenje. Jel imamo krećenje onih jarkih boja? Dajte da vidimo. Ovde je plava. Da. Dobro. Ovde je lepa, siva. Dobro. Jel se suši dobro? Ovo je najvažnije. Čak da vidimo onu drugu. Ona druga bi trebala da bude kao ženska. Mislim, da bude roze, tako nešto, jel da? Pa da, ljubičaste roze. Pa nije baš. Roze, pink. Ne znam pink. Koja mu dođe ova boja, pink. Aleks! Dođe ona mjesto ruše. Evo sad, koja je ovo boja? Koja je ovo boja? Koja je ovo boja? Nije ljubičasta, nije... Može malina da bi. Može, neka malina sa jogurtom ili ne znam se. Jogurt od maline boja. I montira se nameštaj. Da, u kuhinji. Kupatilo je lepo, daj da im kupatilo, jer kupatilo skroz je gotovo. Skroz, trebalo bi da jeste. Vanče je završio i sfugovo je. U, odlično. Ušto je lepo. Veliko prostrano. Odlično. Baš sam zadovoljna. Jeste, super je. Prelepo je kupatilo, iskreno rečeno.
tehnika se zove? Tehnika se zove travertin. Mm-hmm. To je mineralni malter koji je napravljen da dočaramo pravi travertin koji je prirodni kamen. On se radi u tri faze. Prva faza je nanošenje deko akril podloge koja je obavezna na pripremljenu prvu površinu. Nakon sušenja 4 do 6 sati nanosimo u jednom sloju travertin da pokrijemo celu površinu. Nakon toga radimo drugu ruku gde nanosimo deblji sloj i kad se nanese određena količina materijala sa ovim se pravi šara da bi probali da dočaramo izgled tog travertina. Kada se to osuši i krene materijal da povlači, sa gletericom izlačimo i zaglađujemo materijal da on dobije jedan staklasti sjaj. Kad postignemo jednu glatku površinu, ostavljamo to da potpuno osuši. Nakon toga se nanosi velatura, bezbojni premaz. Ovoga puta smo mi odabrali baš pravu boju travertina da dočaramo što približnije taj pravi kamen. Ono što je za posebno divljenje jeste briga roditelji i nastavnika iz Prilužija da se deca bave sportom. Ovo selo je prikupilo sredstva da stavi pod balon atletsku stazu u kojoj deca mogu da vežbaju i da ostvaruju neverovatne rezultate. Prva stvar koju sam čula je atletski klub iz ovog sela koji je toliko čuven, deca koja su toliko uspešna u Srbiji. Pa eto, molim vas, Deni, da nam kažete kada ste osnovani i kako pravite tako uspešnu decu. Na moj inicijativi je formiran klub, ja sam tu i predsednik i trener atletskog kluba. Klub je nastao pri školi, znači kao sekcija, i posle nastao kao atletski klub. I te 2014. godine kada su krenuli prvi veći rezultati, Stefan Mašić, inače je postao tada i najmlađi pobednik svih vremena trka RTS-a kroz Srbiju, znači on je sa 4,5 godine pobedio u Zaječaru u grupi predškolaca. To si ti? Da. To je on. Može da pokaže tu njegovu medalju da se vidi malo. Svaka ti čast. Najperspektivniji mladi atletičar naš. Uroš Mašić. To je Jocin sin. Da, Jocin sin. Joco, kako su ti suzne oči, što si sladak. Ali moramo da kažemo da je tvoj sin bio prošle godine prvak na 800 i na 1500 metara, je li tako? On je u dvorani bio vice šampion, pa je odmah posle toga na otvorenom na 800 metara bio prvak Srbije. Aleksa Mašić je naš najstariji član. Prošle godine je ostvario prvu medalju za naš klub za starije juniore. To je mnogo lepo kada trener baš voli svoj posao i onda se to i vidi po deci. A deca vežbaju svuda, pretpostavljam. Kaže nam i oca da trčite ovde i po sokacima i po ulicama. Kako vežbate i gde vežbate sve? Treniramo malo u težim uslovima. Evo sada je ova sala pre godinu dana napravljena. Pa eto tako kad je malo hladnije vetar, kiša, ovde radimo i tako. A gde stvarno trčite? Po ulicama. Po ulicama ovde? A da. Pretpostavljam da se bavite sportom zato što volite, a ne zato što vas neko tera i zato što imate dobrog trenera. A je li vama budućnost sport? Je li to želite? Da. Da. Ono što je isto lepo i specifično za vas jeste da vi se sami organizujete na godišnjem nivou i pomažete deci kojoj je teže malo dostavljati. Da, onoj deci kojoj je potrebna pomoć organizujemo turnir u fudbalu. 2 puta do 3 puta godišnje sigurno organizujemo te akcije i pomažemo deci koje je ta pomoć neophodna. Od vas mnogo toga može da se nauči. Blago vama, u stvari, što imate takvog profesora. Evo, Tamara, želim da vam poklonim jednu knjigu koju sam evo 10 godina pisao o Kosovu, polju, futbolu, ima tu svega, znači sve se nalazi. Hvala vam najlepši, hvala. Hvala, deco, srećno i samo napred. Koje su novine kada su u pitanju Vox frižideri? Novine su, kao što vidite, novi No Frost frižider i novi vertikalni zamrzivač koji je takođe No Frost. Ono što ova dva uređaja izdvaja je, kada se spoje u jednu, to je 670 litara ukupne zapremine, što je jako dobar benefit i dobar izbor za velike porodice. Ono što izdvaja ova dva modela je takođe da su vrata reverzibilna, dakle mogu da se pomeraju ručke sa jedne i sa druge strane, takođe smer otvaranja vrata može da bude sa jedne i sa druge strane. Imaju elegantan dizajn i idealno se uklapaju u kuhinju.
znaju šta podrazumeva životno osiguranje kompanije Dunav osiguranje. Kompanija Dunav osiguranje odlučila da obraduje porodicu Ilić i da joj na poklon da različite polise osiguranja kojima smo se potrudili da predvidimo razne potencijalne finansijske probleme kako odraslih, tako i najmlađih članova ove porodice. Pa smo recimo za najstarijeg člana porodice, s obzirom na to da od njegovih primanja zavise i ostali članovi domaćinstva, obezbedili životno osiguranje sa povratom premije, dok smo za roditelje obezbedili individualne polise životnog osiguranja sa povratom premije, obezbedili smo riziko osiguranja i osiguranja od nezgode. I sve to za period od 5 godina, što znači da će kompanija unapred da snosi trošak ovih polisa od 5 godina. Po isteku ovog perioda, iznos od oko 120.000 dinara biće na raspolaganju deci za potrebe školovanja, dok će roditelji i deda u toku trajanja osiguranja biti u potpunosti obezbeđeni od svih mogućih nepredviđenih okolnosti koje bi mogle da nastanu. Divno, hvala vam najlepše, Maju. U vaše ime ja ću da predam polisu porodici Ilić, a zajedno uz kuću biće potpuno pokriveni. Tako je, hvala vam Tamara na organizovanju ovoga i sve najlepše želim vama, vašem timu i porodici Ilić. Hvala najlepše. Drago mi je, baš da vam se sviđa. Ide. Ej. Čika, ne bojša, jel ste se vi nama iznenadili? Jesu. To mi je najdraže, jesu. Zato što nekako vi ste se možda najduže napad. Da. Pa jest. Vidi šta je to, vidi. Bela tehnika je od Vox Electronicsa, mali kućni aparati za održavanje higijene i domaćinstva, vidjet ćete. To je deo samo onoga što ste dobili. Drago mi je da vam se sviđa. Biće vam život lakši, to je sigurno i to je poenta. Super, Boga mi, super. Prelepo. Prelepo. Ne znam šta da kažem, prelepo.
Ovo je baš prelo. Nisam zamišljala ovako. Imaš i mikrotalasnu pećnicu, male kućne aparate i belu tehniku od Voxa. Hvala im puno. I da možete baš sve što vam je potrebno da imate. Samo treba da donesete stvari vaše i da uživate. Hvala puno. Prvo da vam kažem da je Dunav osiguranje osiguralo i vaše živote i domaćinstvo. Tako da znate, Tara i mali Boža imaju igračke od njih, imate knjige od njih, ali ono što je vrlo važno, imate i životno osiguranje. Druga stvar, naš novi prijatelj emisije Telekom Srbija. Glavni poklon od njih je box paket. Šta on podrazumeva? Hvala puno. Internet? Da, televiziju. Tako je, televiziju, može tako. I fiksni telefon. Molim lepo. Od srca. Eto, 12 meseci besplatno. Na vaše prezime, Ilić, u najbližoj ekspozituri Erste banke, nalazi se 120.000 dinara. Hvala puno. I da vam se nađe. Ovo ćemo da damo deki, kao najstarijem članu porodice. Hvala vam puno. Ako smo mi nešto ispustili da vam... Niste. Ali onda, hvala Bogu, da eto, i posle nas imate jednu sigurnost. Prosto, kad bude došla zima, možda će biti potreban ogrev ili već slične stvari. Hvala vam puno. Da imate, da vam se nađe. Jel ste zadovoljni? Prezadovoljni. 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 Baš mi je drago. Nemam reći. Ja. I jao, što sam lepo. Pa ulepšo me, da ti kažem. I podmladio me mnogo da ga pozdraviš. Vidi kako sam moderna, pa imam veter u kosi sve. Ima i pozadnje. I pozadnje. Veliko hvala Tamari, s poštovanjem porodica Ilić, Prilužje Kosovo. I evo 4S, normalno. Hvala lepo. Jao, što sam lepa. Molim vas, sam ja lepa. Pa ovde izgledam 20 godina mlađa. E, baš vam hvala. Baš vam hvala.